Sva tri seta su završena u korist mladog radnika i sva tri istim rezultatom 24-26, dakle na razliku. Prosto je neshvatljivo koliko početničkih grešaka u igri jedinstva u tim odsudnim trenucima kada se rešavalo kome će pripasti set. Tako iskusni igrači ne bi smeli toliko da greše, a kada se tako desi, onda se ne može očekivati da se uknjiže bodovi. I Željko Vukelić, trener jedinstva, je razloge za poraz tražio u velikom broju grešaka koji su pravili njegovi igrači. 3-0 jeste bilo, ali mislim da par lopti možda odlučilo ovaj ceo meč i tok meča. Zapravo prvi set, kad smo uspeli da prelevimo ekipu mladog radnika, začuđujuće što nismo završili taj set, mislim da bi tok utakmice bio totalno drugačiji. Opet nam se ponavlja jedna stvar kao protiv Niša, to da ostali elementi su na dosta dobrom nivou, jedino napad trenutno ne možemo da nađemo rešenje, ali što je najgore, više igrača skuplja jako malo poena iz napada. Predvođeni odličnim Konstantinom Čupkovićem, odbojkaši iz Požareca su zasluženo pobedili jedinstvo u Staroj Pazovi. Iskusni igrač koji će uskoro opet u inostranstvo je bio u ključnim trenucima taj tas na vagi koji je presuđivao u korist ekipe iz Požareca. To je u prvi plan istakao i trener Dragan Bonić. Uspeli smo da odigramo kvalitetan meč ovde i da pobedimo. Ovde su uvek neizvesna gostovanja. Uvek neizvesna. Jedinstvo igra odlično na svom terenu, kao što sam i rekao, iskusna ekipa. I pri vođstvu, i u prvom setu, i u trećem, uspeli smo to da anuliramo i na kraju uspešno slavili. Ja čestitam još jednom mojim igračima. Za razliku od odbojkaša jedinstva koji nikako da uhvate ritam, od prošle sezone odbojkašice jedinstva blistaju i u četvrtom kolu Superlige pobedile su Lajkovcu favorizovani železničar sa 3-0 u setovima.